Ćao drugari, svi mi smo imali nekada problema s učenjem. Nekad smo učili efikasno, nekad manje efikasno, dešava se neke razne situacije, zato smo tu da malo promenimo stvari. Ja sam Miloš Koprivica, osnivač sam udruženja Društvena dinamika u službi zavađenja. Pored mene je Miloš Pešić, on ima preko 5 godina iskustva u edukaciji u oblasti ličnog razvoja i neformalnog obrazovanja, kao što je brzo čitanje, brzo učenje i samim tim što je jako važno, pre svega ima rezultate za sebe. Znači, on je jako efikasno učio dok je bio student. A ove stvari koje sam ja naučio odavde, od kurseva gde sam ja bio, to su bili time management, efikasno čitanje, to je ne, brzo čitanje, efikasno učenje su mi jako puno pomogli za knjige koje sam pročitao za lični razvoj. Suštinski sad otprilike mogu da pročitam za 10 dana dve knjige, što za nekada mene bilo totalno suludo. Da, hvala Milošu na najavi, inače on je jedan od mojih najredovnih polaznika i možda najboljih, sve primenjuje ono što radimo, a primjena je najvažniji segment svega što učimo. Kao što je rekao, danas ćemo se pozabaviti temom kako efikasno učiti. Da vidimo kako održati efikasnu koncentraciju i koncentraciju na visokom nivou i kako najefikasnije iskoristiti svoje vreme u učenju i kako da upotrebimo neke obrasce koje su praktično pokazani iz oblasti upravljanja vremenom u samom procesu učenja. Pa da krenemo. Ono što je najbitnije kada radimo bilo šta u životu, pa i kada je učenje u pitanju, a inače ovo ćete moći da primenite u bilo kojoj sferi života, kako na ličnom, tako i na poslovnom planu. Moramo da krenemo od strategije. Či strategija je nešto što moramo da znamo kako postavimo na početku samog procesa, zato što ćemo od toga zavisiti sama realizacija. Kada je u pitanju učenje ili neki posao ili projekat, strategija uvek može biti makrostrategija ili mikrostrategija. Makrostrategija je onaj krupan plan, znači ono što je nešto dugoročno, dok je mikrostrategija ono operativno kako ću ja to da izvedem u praksi. Konkretno kod učenja, na polju makrostrategije moramo da krenemo od cilja. Cilj je jako bitna stvar, što bi rekao Seneka, ako ne znaš kuda ploviš, nijedan vetar nije povoljan. Dakle, kada krećemo da radimo nešto, moramo da znamo kuda plovimo. Poslednje ciljeva skroz jedan poseban kurs koji ja držim. Ovdje ćemo samo proći najbitniju stvar, a to je da kada krećem da učim, evo konkretno, imam neki ispit koji treba da položim za par nedelja od danas, ili za mjesec dana od danas, i krećem sa učenjem, moram da postavim to kao cilj. A šta je cilj? Cilj je praktično rezultat koji očekujem od sebe. Nije cilj, neću da padnem ispit, nije cilj, položit ću, nije cilj, učit ću svaki dan, majke mi i slične stvari. Cilj je nešto što je jako specifično. I nešto u čemu mi predvidimo sve korake ka realizaciji toga. Dve ključne tačke cilja jesu da slobodno damo sebi za pravo da zamislimo, vizualizujemo sebe u trenutku kada smo položili ispit. Jako dobro znate kada će biti taj ispit, či ne zamišljate sebe kako vi to radite, nego kako se vi osjećate, šta radite i kako proslavljate to što ste položili ispit. Na taj način mozgu kreiramo neko željeno iskustvo. Naši postupci su rezultat najčešće nekog pređašnjeg iskustva na koje nismo mogli uvek da utičemo i koje možda da bude negativno. Ali ako kreiramo to željeno iskustvo, mi mozgu damo neku mapu, neku sliku šta mi želimo od njega i šta očekujemo. I što je još bitnije, kako ćemo se osjećati povodom toga. I sljedeća bitna stvar u vezi sa ciljem jeste da odredimo sve korake na putu ka tom cilju. Dakle, ako treba da učimo tu i tu oblast ili tu i tu knjigu, da vidimo koliko će nam trebati dana za to učenje, koliko dana planiramo da učimo, koliko dana da obnavljamo. U okviru tih dana koje učimo, koliko ćemo stranica prelaziti u okviru nekog dana i koliko ćemo sati učiti. Sve to predstavlja u stvari plan učenja. Na taj način napravimo plan i onda naš cilj nije ona puka želja, nego mi imamo konkretan cilj i konkretne korake kako da realizujemo taj svoj cilj. Dakle, krećemo sa ciljem, zamislite rezultat i napravite plan učenja kojeg ćete se pridržavati. Ono što je dalje jako važno jeste da odredimo obim. Obim tih koraka. Dakle, do cilja nas vode neki koraci. Jako je važno da znamo koji je obim svakog koraka. Koliko ćemo mi učiti ukupno, stranica, pitanja ili šta god. Koliko ćemo učiti na dnevnom nivou stranice ili oblasti. I koliko ćemo vremena učiti na tom dnevnom nivou. Kada odredimo taj obim, sljedeća stvar je nagrada. Sve mora se završiti nagradom.
jednostavno naš mozak ima mnogo aktivnosti koje može da radi, koje su mu prijatne. Cilj je da i od učenja napravimo prijatnu aktivnost. Zato što ako mozak vidi da učenje je nešto što se završava nečim prijatnim, nekom nagradom, imat ćemo više motivacije. Dakle, kada sastavimo ovaj cilj, plan i obim učenja, obavezno sastavite na papiru. Slobodno napišite, jer na taj način je sve to mnogo efikasnije i mi se simbolično više vežemo za realizaciju toga. Onda sebi odredite nagradu. Tog dana kada budem položio ili položila ispit, kako ću nagraditi sebe? Do detalja šta ću ja raditi tog dana, da li ću uvijek izaći sa društvom, da li ću graditi sebe nekom dobrom klopom, nekim izlaskom, šta god. Znači neki plan, to jest neka nagrada do koje vam je jako stalo kao proslava uspješno realizovanog cilja. Jer mozgu manje više ovo ne znači ništa ako mu ne damo posle toga nešto što će on voliti. Ovo što se tiče makroplana. Kada to sastavite, idemo na mikroplan. Dakle, mi već znamo kojim danima ćemo koliko učiti i po obimu i po broju sati. Sada treba da vidimo na tom dnevnom planu. Ok, ja sam planirao da danas pređem 40 stranica ili 10 pitanja i da danas, na primjer, učim 4 sata ili 6 sati. Na dnevnom planu, najbolje veče pre tog dana, pre spavanja, napravite plan kada ćete učiti sljedećeg dana. I neka vam učenje bude, da tako kažem, kruta obaveza. To je jedan termin iz time managementa koji također držim, a to znači da kad isplanirate neke krute obaveze u tom danu, to znači da one nisu fleksibilne. Dakle, te obaveze se ne menjaju. Sve ostalo može da se menja u danu, ali te obaveze moraju da se odrade u tom periodu. Dakle, tih 4 sata koje ste planirali da učite, napravite tako da, na primjer, bude od 10 do 12 ću učiti, 2 sata, pa ću imati neku pauzu, pa ću možda ponovo učiti od 4 do 6. Zatim, treba da taj period podelimo segmente. Vidjet ćemo posle kako se segmentira učenje i koja je matrica u učenju, ali ako učimo 10 do 12, treba napraviti segmente, ok, prvi segment će biti ovo, odnosno ta i ta pitanja ću učiti u prvom segmentu, ili ću toliko i toliko stranica preći, pa onda ide pauza, po drugom segmentu toliko i toliko stranica, pa ide pauza. I tako segmentiram svoje učenje na dnevnom nivou i odredim segmente. Segmenti su jako važni zato što je uvek učenje jedan veliki zalogaj. I što bi rekli Indici, svako može da pojede slona. Kako? Pa zalogaj po zalogaj. Ok, mi imamo tog velikog slona, a to je naše gradivo, treba da ga iseckamo na komadiće da bismo lako pojeli te zalogaje. Upravo to radimo segmentiranjem. Dakle, odredimo segmente gdje ćemo tačno definisati koju lekciju, koju oblast ili koliko stranica će učiti u jednom segmentu. Na taj način opet damo instrukciju mozgu šta ga očekuje u tom danu. To je jako važno. I kroz makroplan i kroz mikroplan mi dajemo poruku mozgu šta ga očekuje. Zato što mnogo ćemo pripremljeniji ući u ceo proces učenja ako znamo šta nas očekuje kako na svjesnom, tako i na podsvjesnom planu. I na kraju, kad isplaniram svoj dnevni plan zadataka i segmenta u učenju, opet sebi dam nagradu. Ta nagrada nije toliko velika kao ova nakon položenog ispita, ali bude dovoljno motivišuća da ja to tog dana, ako ispoštujem sve korake, izađem uveče. Ali ako ih ne ispoštujem, onda da budemo disciplinovani i da ne izađemo, odnosno da na neki način kaznimo sebe što nismo uspeli. Na taj način ćemo imati još veću motivaciju da sutradan ispoštujemo sve korake. Ok, kada smo prošli makro i mikro plan, hajde da vidimo kako funkcioniše naša koncentracija. Ovo je jedan model koji su razvili u Toyoti, inače ovo može i u nekim udžbenicima psihologije da se uči, inače se zove Toyota model, jer oni to primenjuju u radu svojih zaposlenih u svojim fabrikama. Šta nam ovo pokazuje? Ovdje imamo efikasnost učenja, a ovdje kako ona funkcioniše kroz vreme učenja. Kada krenemo da učimo, prvih možda 15 minuta naša koncentracija je niska. Još se nismo zagrijali, da tako kažem. Ali negdje posle 15 minuta kreće uzlaznom putanjom i narednih 15 minuta na maksimalnom nivou. Ovaj period slabe koncentracije može kod nekoga biti par minuta, kod nekoga desetak, to je individualno. Ali kada uđemo u kondiciju, kada se zagrijemo, onda imamo ovaj rast koncentracije i na maksimalnoj koncentraciji učimo otprilike 15 minuta. To su naučna istraživanja potvrdila da je nekako efikasna koncentracija kod osobe. Međutim, posle tih 15 minuta naša koncentracija krene da pada, neki put odi u minus pa više zaboravljamo nego što učimo i najveći deo učenja naša koncentracija je na niskom nivou. I šta se desi pred kraj učenja kada već neki strah postane veliki, ono kažem sebi kao gledaj koliko sati je prošlo, ja nisam ništa uradio, ili kada vidim da se bliži kraj,
opet se diže koncentracija i posljednjih 15 minuta smo najčešće najefikasniji. Ako znamo da smo prvih 15 minuta i posljednjih 15 minuta najefikasniji, čemu onda sve ovo? Sve ovo je u suštini gubitak vremena. Kako funkcioniše poslovanje u Toyoti? Oni su bukvalno svojim radnicima isekli sve ovo i organizovali su njihovo radno vreme na sljedeći način. Ovo brišemo i zadržat ćemo ove amplitude gdje smo najefikasniji. Pogotovo danas u 21. veku jako je teško biti bez društvenih mreža satima ili bez neke interakcije sa ljudima. Ali ako zadržimo ovih 15 minuta i ovih drugih 15 minuta, odnosno taj početak i kraj, dobijemo segment od pola sata. I to je neka preporuka 25 do 30 minuta da bude segment kada smo mi najefikasniji, jer onda nemamo vremena da doživimo pad koncentracije. Nemamo vremena da se smorimo. Ne može se desiti da ne možemo možda da izdržimo pola sata bez telefona ili bez ičega. Jednostavno, pola sata je neki segment koji je najoptimalniji za efikasan rad i učenje. E sad, šta da radimo sa tim segmentom? Imamo segment, znamo kako da održimo koncentraciju na visokom nivou i kako treba da izgleda naša matrica učenja. Ovako, ovo su segmenti. Dakle, naše učenje treba da bude red učenja, red pauze. Red učenja, red pauze. Zato što je pauza sastavni deo učenja. Ljudi često retko prave pauze, zato što se plaše da gube vreme od učenja. Ali ne, dok mi učimo, mi svesno obrađujemo informacije. Onda, kada pravimo pauzu, mi damo prostor i vremena našem mozgu da obradi te informacije na nesvesnom nivou, da poveže sa prethodnim znanjima i iskustvom i da se to slegne, što bi rekli. Zbog čega ova matrica treba izgleda baš ovako i kako treba se primjeni? Dakle, segment učenja preporučujem da bude 25 minuta. Možete i 20, kako je kome zgodno, ali 25 minuta koji će biti, ako mogu tako kažem, sveti. U tih 25 minuta samo učim. Nema šta ima na Instagramu, nema da vidim šta ima na Facebooku, nema samo da sjajim drugarici ili drugu, nego tih 25 minuta sam učim. Ja verujem da svako može 25 minuta da bude koncentrisan na tu jednu aktivnost. Onda, kada završim taj proces, pravim pauzu. Pauza nipošto ne treba da bude duža od 10 minuta, objasnit ću zbog čega. Idealno da bude 5 minuta. Za vreme te pauze radim bilo šta, ali ne smijem da ima veze sa učenjem. Najbolje ako to bude neka fizička aktivnost, da malo prostruji krv, na taj način ćemo se osvežiti, a možete onda biti na društvenim mrežama, čuti se sa nekim, slušati muziku, super je to, što da ne. Ali u toj pauzi puštam, nesvesno se bavi učenjem, a svesno radim nešto drugo. Ono što je jako važno, na kraju te pauze, pre nego što počnem sa novim segmentom, prvo obnovim ono što sam učio u prethodnom segmentu. Na taj način, samo kažem mozgu, pošto to je neki period gde treba informacija iz kratkoročne da pređe u dugoročnu memoriju. Na ovaj način kažem mozgu, ej majstore, znaš ono što smo pre 5 minuta čitali ili učili, to je važno. Evo, podsjećam te, nje, to treba da zapamtiš. Na taj način ovo jedno, ne mora detaljno obnavljanje da bude. Dovoljno je da prođete onako u mislima ili da brzo izgovorite to ili neke ključne stvari ili ponovo iščitate kao neko osvežavanje svega toga. To će nam jako smanjiti proces zaboravljanja. Zaboravljanje je isto deo učenja, ali treba da nađemo način kako da smanjimo proces zaboravljanja. Nakon te pauze krećemo u novi 25 minuta. Naravno, tih par minuta obnavljanja možemo uraditi u ovom segmentu. Nakon tog obnavljanja krećemo sa novim gradivom. Već smo ovde, u ovim segmentiranjima, odredili šta će nam biti ciljevi za svaki segment. Super bi bilo da svaki od tih ciljeva napišete na onom malom papiru. Onaj sticky notes ili slično. Zalepite ga pored sebe dok traje segment, kad završite segment i kad obnovite, bukvalno ga zgužvate i bacite u neku kutiju, teglu, kantu i na taj način vi i vizualno sebi prikazujete i simbolično da napredujete i da ste to završili. U drugom segmentu učim novi cilj za taj segment, kada završim taj segment obnovim, dakle obnavljam i jedno i drugo, uvek obnavljam samo prethodni segment. I tako segmentirano mogu da učim, evo na primjer ovdje imamo 2 sata učenja na ovaj način. To bi bilo ono učenje od 10 do 12. E sad, šta se desi kada hoću da imam veću pauzu? Imam posljednji segment, kada završim posljednji segment, prvo ide pauza od 5 minuta, da bi se desila ta inkubacija gradiva,
Nakon toga obnovim taj poslednji segment i tek onda idem na veću pauzu. Znači, jako je važno da pre te veće pauze obnovimo i taj poslednji segment. Onda popodne mogu opet da prođem kroz ovu matricu i ono što je bilo idealno na kraju dana, da obnovim sve ono što sam učio u toku tog dana. Slobodno dajte sebi jedan ceo segment kako biste obnovili sve i zaokružili tu celinu za taj dan. Šta dobijem na ovaj način? Prvo dobijam to da ovako je koncentracija na mnogo većem nivou i moje lično iskustvo da mogu mnogo duže da učim. Verujte mi, ovako sam jednom učio 10 sati, mnogo je bilo lakše i efikasnije nego da nisam imao strukturu učenja. Jer šta god radimo, bitna je ta struktura. A druga stvar koju dobijamo, posle nekog vremena, posle par nedelja primjene ovoga, ovo postane navika. Mozak nauči da ovako funkcionišemo i onda kada je to navika, mi ono dobijamo čim krenemo da učimo neki boost koncentracije i dobijemo najveću moguću efikasnost jer mozak zna kako će učiti. Najčešće naše učenje kreće tako što krenemo da učimo, ne znamo ni šta, ni koliko, ni ništa toga i završi se onda kad se smorimo ili kad se umorimo, šta god, kad nas neko prekine. Ovako mi preuzimamo kontrolu nad našim vremenom i mi određujemo naš tempo učenja. I plus, imamo odličan feedback sebi jer posle svakog od ovih segmenta ja mogu da zgužvam papir, da ga bacim, da kažem sebi bravo majstore, odradio si jedan korak, idemo dalje. Na taj način naša motivacija ostaje na visokom nivou. Kada primenjujemo ovo učenju, razvit ćemo tu naviku da učimo na najoptimalniji, najefikasniji način. Pamćenje će biti mnogo efikasnije, smanjit ćemo nivo zaboravljanja, zato što ćemo imati ova redovna obnavljanja u pauzama. I moći da učimo mnogo duže kada se sve sabere. Kada sam već pomenuo zaboravljanje, imamo još jedan jako bitan segment, a to su periodi zaboravljanja. Mi se često toliko koncentrišemo na učenje, da možda zapostavimo obnavljanje, ili ga ostavimo za neki dan pre ispita. I onda dođe taj dan pre ispita, nešto što sam ja znao pre dve nedelje, sad shvatim da ne znam. I periodi zaboravljanja su nešto što treba da preventira tu praksu. Dakle, postoje tačno određeni periodi u kojima mi zaboravljamo, jer kad ih budemo znali, a sada ćemo ih naučiti, onda ćemo mi mnogo manje toga zaboravljati. Prvi period zaboravljanja je nakon 10 minuta od primljene informacije. I zbog toga je ova pauza 5 minuta i ne sme biti duže od 10. Zato što kada primimo neku količinu informacija, prvo u ovih 25 minuta ne možemo da primimo ne znam ja koliko informacija, mnogo. Često se desi kada učimo onako satima, pa nam bude znanje i pamćenje kao ono sito, mi sipamo nešto u njega, a curi od ozdo. U 25 minuta dobijemo neke zaloge informacija koje možemo da svarimo. Onda napravimo 5 minuta pauze, dakle, ne više od ovoga, i posle toga obnovimo. Šta se desilo? Mi smo ovde uradili obnavljanje i uradili prevenciju ovog nivoa zaboravljanja. Otprilike, oko 40% naučenog se zaboravi posle 10 minuta. Znači, kada treba da pređe iz kratkoročno u dugoročno pamćenje, mozak deo informacija briše. Ali ako ih mi obnovimo pre tog 10. minuta, mi kažemo mozgu, e, ovo je važnije, to mi je važno zadržiš, i onda dosta toga više se zadrži, a manje se izbriše. Sljedeći period zaboravljanja je onaj koji je najbitniji, a to je posle 24 sata ili ti sutradan. Tačnije, najvažnije je da se desi obnavljanje između dva sna ili dva spavanja. Mozak u toku noći obrađuje mnogo informacija i naravno opet neke informacije briše. Kad bismo sve pamtili, ne bismo mogli da živimo. Brisanje informacije, normalan proces funkcionisanja mozga, isto tako normalan proces učenja. Šta je najbitnije? Najbitnije da sve ono što smo učili danas, naravno znamo šta smo učili, zato što imamo plan. I sve ono što smo učili danas da obnovimo sutra. Slobodno izvojite jedan ili prva dva segmenta učenju za obnavljanje onog od juče. Ovdje neka obnavljanje bude detaljno. Ako ste nešto zaboravili ili vam nije jasno, slobodno se vratite i pročitajte ponovo. Ovim opet dajem poruku mozgu šta mi je važno i šta treba da zapamti. Jer mi imamo obilje informacija koje nam dolazi sa svih strana, na ovaj način pokazujemo sam neke informacije važnije. Jer ako se desi da učimo danas, prespavamo jednom, ne obnovimo sutra, prespavamo još jednom, možemo zaboraviti i do 80% informacija. I onda imamo onaj efekt da posle par dana znam samo nešto osnovno, detalje ne znam, ili da pred ispit ne mogu toga da se setim. Dakle, najvažniji
period obnavljanja je sutradan. Sve ono što ste učili danas, obnovite sutra. To je prvo i onda nastavite sa učenjem. Naravno, ovu matricu zadržavamo uvek, zato što na taj način ćemo uvesti strukturu učenja i bit će maksimalno efikasno ono što radimo. Toyota je jako ozbiljna kompanija i da to ne funkcioniše, ne bi volio, ne bi primenjivali u tom poslovanju. Treći period zaboravljanja je posle 3 do 5 dana. Već ovdje je veoma individualno kada će nastupiti, veoma individualno koji procenat će biti zaboravljen, tako da nema tačnih podataka. Zavisi od toga koliko dinamičan život vodite, koliko stvari pored učenja još radite, koliko novih informacija imate, ali bilo bi idealno negde oko 5-6 dana da ponovite ono od prethodne nedelje. Slobodno u kalendaru na telefonu ili u nekom rokovniku vodite svoj plan učenja i tačno ono što ste naučili danas, stavite sebi podsjetnik obnavljam sutra, obnavljam za 5 dana ili obnavljam za 20 dana. I tako će vremenom količina učenja da se smanjuje, ali će količina obnavljanja i naučenog da se povećava. I bilo bi idealno da se učenje završi nekad možda 2 dana preispita i da 1 ili 2 dana preispita se bavimo samo obnavljanjem i utvrđivanjem toga. Ako se slučajno desi da nismo sve stigli da naučimo, iz ugla organizacije, večer preispita ili jutro preispita, mnogo je bolje da se iskulirate, da se opustite, da ne mislite o učenju, nego da sada gurate na silu novu informaciju u mozak. Ok, što smo naučili, naučili, bolje da to bude dobro, nego da pokušamo da sad u malom vremenskom periodu uzmemo neki ogroman zalogaj i onda se samo još više zbunimo. Dakle, da se vratim na periode, posle 5 do 7 dana novo obnavljanje, sad sve zavisi koliko dugo spremate ispit, ako neki veliki ispit, sledeći period je posle 3 do 4 nedelje, dakle, posle nekog 20. dana možete da stavite podsjetnik, posle 25 dana od onoga što ste učili prvog dana, obnovite to. Ako baš učite nešto koje ćete znati za ceo život, sledeći periodi zaboravljanja su 3 mjeseca i 6 mjeseci. Eto, možete samo da se vratite na to gradivo i posle tih perioda kako biste ga učvrstili. Šta dobijamo kroz sve ovo? Prvo dobijamo da tačno znamo šta želimo i kako želimo, imamo jasan plan kako ćemo to ispuniti. I dobro organizujemo svoje vreme. Ako mi sami ne organizujemo svoje vreme, verujte, sasvim sigurno ga organizuje neko drugi. Da li su to prijatelji, porodica, društvene mreže, loše navike, što god. Kada mi sami organizujemo svoje vreme, još ako je to napismeno, kroz ove korake, mnogo je veća mogućnost da ćemo to ispuniti. Onda videli smo kako funkcioniše koncentracija i na koji način i u kom periodu naša koncentracija je najveća. Zatim smo videli kako možemo postaviti svoju matricu učenja u skladu s ovim principom i kako segmentirati svoje učenje, deliti segmente i pauze i kako će to kreirati novu pozitivnu naviku kod nas i kako ćemo održati na taj način i motivaciju, i koncentraciju, i efikasnost u učenju. I na kraju videli smo šta su periodi zaboravljanja i kako možemo obnavljanjem koje je u skladu sa tim naučnim istraživanjima kako naš mozak zaboravlja, da u stvari smanjimo procenat zaboravljanja. Sve ovo je bilo odgovor na pitanje kako je efikasno učiti. Ovo je jedan segment efikasnog učenja, ima još brdo tehnika za efikasno učenje, poput brzo čitanja, mentalnih mapa, tehnika pamćenja, ali i bez svega toga, ako samo ovo savladate i implementirate, vaše učenje će sigurno biti barem 50% efikasnije. Svako od nas ima sposobnosti da uči dobro, organizacija ili koncentracija je nešto što nas sprečava na tom putu. Kada poboljšamo ove segmente i bez tih tehnika učit ćemo mnogo bolje. Ako na to dodamo i sve ove tehnike, onda ćemo učiti super i bit će učenje sigurno 100% efikasnije. I što je najbitnije danas, sve ovo treba da ima za cilj ne samo efikasnije učenje, nego da svi i svako od nas ima više slobodnog vremena. Jer to vreme nema cenu i ja se nadam da će vam ovaj klip pomoći u tome da poboljšate efikasnost svog učenja, da organizujete svoje vreme, da to sve bude efikasnije i da imate mnogo više slobodnog vremena da se bavite nekim drugim stvarima koje vas interesuju. Još jednom, ja sam Miloš Pešić, osnivač sam edukativnog centra, Centar za razvoj potencijala, Moj potencijal, osnivač sam i fondacije 1% koja ima za cilj podršku mladim talentovanim ljudima. Drago mi je da mogu da se bavim ovim već godinama i da sam imao ličnih pozitivnih iskustva na ovom planu i da mogu da prenesem drugim ljudima. Vidimo se povodom neke druge teme u nekom drugom klipu. Ćao!